Legionarska tuga. Razmisli o svemu, više nemam dilemu. Ostavit ću svoju nevenčanu ženu i drugim će da krenu putevima noge moje. Maršira i umri, oni za ljude postoje. To je što je nas dvoje, nekad bili smo jedno. Naš zajednički život bio je ko sedmo nebo. Znam da sam sjebo, znam da nisam trebo, al volim te bebo i znaj da nije mi sve jedno. Znam, neću se iskupiti s medom od piša, zato čekam let za Pariz dok vani pušti kiša vani. Ali i u meni jedan deo kaže stani, deo drugi kaže kreni. Poslednji poziv za putnike sad, ja sam jedan od njih, lud, zbunjen i mlad. Ja osjećam glad, ja osjećam jad, naš uređen sad menja za pakleni čad. Podižem torbu kao talcin kukila, noge teške ko greške slomljenih krila. Rengenom prolazim, dolazim do stepeništa, ulazim u plane. Smeštam se i vežem, navlačim zavesu i našu sliku stežem. Pogledom tim mojim obojenim setom, odlučio sam eto, al se ipak kao seto. Osjećam moj nežni anđele, lepi pilotu poleti. Šest mi legionar, šest mi legionar, šest mi legionar, šest mi legionar, šest mi legionar. Legionarska tuga. Svuda okolo magla, jedva slete smo nekako. Čeka me taksi za povratak je prekasno. Vozi me ispred baze legije stranaca. Ja lagano koda pored zelenih ranaca tog ustrojenog voda. Tebra dolazim do vrata i portiru se javljam. Na lošem francuskom svoju želju mu predstavljam i ulazim u nešto što nisam ni sanjao. A neki lik sa činom ladno, šta te je dovelo ovamo moma? Pita me, a pitanje mi proba da stomak u kuzorak nije u ustima ko mastilo. Vreme prolazno, istrčo sam fantastično. Cooper supe, kaže instruktor na stasi. Onda prava tušerica, pa paviljon u bazi. Tad postaje mi dom, motan kockam opremu. Dok obliva me znoj, brate moj, još nije valjano ni svanulo, a dežurni trubom budi nas kao namerno. Što glasnije može, mili Bože, minut za brijanje i minut za sranje. I minus je na polju, žešće mozga pranje. Kroz fizičke vežbe, muke, paklene obuke, svakim danom je sve teže, al me veže svojstvo odluke. Zato sam majko mila na završnom maršu drila, s puno volje, puno žara. Neki su otpali, mi ostali postali deo legionara. Prvi izlazak u grad, ajde brate idi kare. Damo afroamerikanku neku i odvodi ostak azijatkinju lepu. Ali ostajem sam za stonom svojim bolom. Još jedan dan je prošlo, dušo u mislima s tobom. Legionarska tuga. Došao je red na prvu mirovnu misiju. Ja sam na spisku, a ortaci potpisuju isto što ja, da niko ne odgovara ako nam se nešto desi. Da postoji mogućnost da nas vrate i u kesi, al sve ortak do ortaka, da jedan drugog teši. Sve će biti kako valja, opet ćemo svi u treši. Šanzelizeom tebra šetati srećni, ja sad kreći jedan za drugim, ludi svi u istom smeru. U avion pravac peru, dekeru, kožu deru i sa istog mesta žderu. Gde za sanduk municije, otac prodobi ćeru, sin prodobi kevu. Gde to ne gudre, valjaju za bole ih baš na peru. Svoj prljavi novac, sad sam borac kao lovac uz reku, u šteku. Sa jedne strane mosta, u senci s ortacima, al tiha noć kao Bosna. Odjedan put posta, zbog teštanja rafala, vala na domak nas i granata je pala. Bogu hvala svima, glava na ramenima je brate. Odgovaram na pucanj, pucijem, ortaci me vrate. Brzo sjeba smo stražare, ali dalje se puca kao sumanut pucam. Mecima meso kao džukac, kidam s peruanskih vojnika. Ova noć je naš most, osvaja moja ekipa. Jazz will legionnaire, jazz will legionnaire, jazz will legionnaire. Jazz will legionnaire, jazz will legionnaire. Legionarska tuga. Svi su opijeni srećom u toj tesnoj kantini. Svi grle se i ljube, a ja u svojoj tmini. Povlačim se, izvini, ali ne mogu da se ne prisetim. Setim tvoga lepog lica i posle lude noći, ako posto sam ubica. Sve je prošlo tako brzo, izbego sam rafale, al me je za to okrzo taj metak sećanja. Sećam se dušo šta si obećala. Nema veze, puram dalje, već je peti mesec prošao. Još samo metar dana i do cilja sam došao. Redovne obaveze svakoga dana, dežurstvo, patrole, pomoćništva i straža. I baš poslednjeg dana zapalo mi se ko po nalogu vraga. To jebeno češenje jebenog grada, kada u uličici ti kružni skrada. Tada klinca sam spazio, stoji koji me je tebra pogledom pazio.
se i ni par koraka napravio nisam, a čuo sam pucanj, pucanj, pucanj se čuo i u Srbiji na tvom svadbenom veselju. Udaješ se svoju si ispunila želju svog, pronašla si muža nakon svečanog čina, iznenada ti je suza krenula niz obraz, kao si za deteta kada okusi poraz, baš gorka suza, a ja osjetih trzaj, metak probio je pancir, vrela krv svoja zrnca po mome telu ređa, taj upašeni klinac me je upucao sa leđa, ja sam sav u krvi, ja na tebi venčanica bela, pada mrtvi mrak na moje oči ispod šlema, kada čovek sreće nema, sad pod istim suncem, istim krovom ovog neba, supruh te grli, smeši se i gleda, u istom tom trenutku ja umirem, ja umirem i nestajem ko senka. Just real legendary, just real legendary, just real legendary.